Prvi potpisi na prvencu bivšeg predsjednika vlade. Uzor za argumente i predrasude nije bila Jane Austen, već je knjiga nastala posle jedne novinarske kritike da premijer nije ostavio nikakav trag o rezultatima vlade na čijem čelu je bio. Ja ne mislim da je ovo neko književno delo, u smislu sada da ja sam kao pisac, ne. Prvo, nikad nisam bio pisac, ne znam ni, tako da ne vidim sebe kao pisac. Tek na nagovor prijatelja koji su čitali rukopis prihvatio je da ovo delo bude dostupno i široj publici i da ne ostane samo interno svedočanstvo. Ako bih hteo da dam ocenu ove knjige, naravno čim je ocena ona je subjektivna, ja mislim da je knjiga puna vrlina i mana na identičan način i u identičnoj srazmeri kao što sam ja kao lično sazdan od vrlina i mana. Mirka Cvetkovića javnost je doživljavala kroz strip Marka Suborca kao kafe kuvara. Sam Cvetković retkim pojavljivanjima davao je povoda kritikama da se malo meša u svoj posao. Filozofija moja je bila da je važno se završi posao i da će posao, ako bude završen, svojim rezultatima se probiti i dati i javnost će shvatiti da je to uređeno. I imate drugi pristup, važno je da javnost smatra da je nešto uređeno. A da li je to uređeno ili ne, nije bilo. Ja sam pristalica ove prve filozofije. I prosto nisam smatrao da je potrebno da ja izađem u javnost ako sam već završio posao. Na promociji knjige nikog od članova bivše vlade, sem novinarskih ekipa, prvo predstavljanje Cvetkovićevog dela nije propustio ni savjetnik bivšeg predsjednika Borisa Tadića. Knjigu je, kaže, pročitao i pre izlaska iz štampe, ali ne veruje da će ona promeniti sliku o Cvetkoviću. Nije to literatura da se u tom smislu posmatra, ali je vrlo zanimljiva, zato što mislim da je to prvi slučaj da je neki javni funkcioner, pogotovo premijer, na kraju svog mandata ipak dao izveštaj javnosti o tome što je urađeno. I to pogotovo što je to uradio čovjek čiji je rad praćen masom predrasuda. Neiskusan kao pisac, Mirko Cvetković je međutim pokazao zavidne marketinške sposobnosti. Treba li nova vlada pročitao u knjigu? Pa, znate šta, sad bi neko rekao da se bavi marketingom. Ja mislim da svi treba da pročitaju. Da je kupe i da pročitaju.